No, pa sobie pogledam o sebi. Co je to? Ne, nic tam. Nestojí ovdě s námi. Ale jste krásný. Nestojí to. To je druhý jeden člověk. Kdo se sýká prvo? Já jsem. Dr. Freddy. Zlova a stala hodis ovdě i spomůk kaosa. Neznám, ale hlada se jsme pustila. Hlada se jsme pustila. Čisto chtěla hodis spomůk kaosa. Tak oni su me tu ostavili. Ko? On... Foxy Freddy. Foxy i Freddy. Foxy i Freddy. Pa ne znam, ali morate mi nas. Do. Idemo ih na... Tamo ne znam. Halo? Okej. Ćao Freddy. To je sam bio Freddy. Evo. Idemo. Oni su baš glupi, jel? Foxy. Da. Brzo ćemo završit s našim šefom. Vratit će se. Jop. Opet ćemo mi glavni. Moram završiti ga što brže. Da ga možemo napraviti i da sve vladamo mi. On se jako glupi, nikad nas neće naći. Amo. Moram naći još štiloga. Znaš li šta gole? Ne. Ne. Nema ništa. Gdje bi se mogli sakriti? Znaš što s tim? On tam Foxy nas sam nasao. Da li ti? Hajde, skoči! Daću ti! Skoči! Bravo! Jej! To je. On je sigurno Freddy. Okej? Moramo ga na... Obet! Bravo si! Sad su ja, jedan skoč na njega. Ti me nabacio versiju u zrak i onda ću ja na njega skočiti i palit ću ga sama. Mode. Ej, dobro sam porku. Aj, nova porka. Halo, Freddy. Jesam tu. Nacemo te. Put su onaj Foxy. Uću ja ubit ovo. Aaaa, pomoć! Foxy sečka meni. Uda to... Šta je bio? Neki me mi sugli to. Nema vezi. Amo se sakrat. Sad. Ne mogu velim da smo nas uhvasili. Ne znam šta ćemo. Hajde, nema veze, mislim, neko će nas naći. Zdravo, pravi si. Hajde, važno je da smo mi živi i zdravi. Meni je malo hladno, mislim da imam temperaturu.
Malo mi je teško disati. Au!